Ćao ljudi, dobrodošli u novi vlog. Napokon da krenem ponovo da snimam. Trebao mi je mali period prilagođavanja na novi prostor i na novo okruženje i na sve. I 2-3 dana sam raspremala stan, ležala u krevetu, čačkala po internetu. Ako čujete da nešto udara pozadi, pere Macine patike koje je stavio u tašu u kojoj mu je pukla limenka od kole. I cijela taša je bila puna Coca-Cola i patike su Coca-Cola. I sad moram da stavim patike u ovaj ogroman bubanj u koji može da stane jednom malom detom 10 kg na pređu koliki je bubanj. U taj bubanj moram da stavim patike, da su stavile su moje koje apsolutno nisu prljave, da su stavile njih i još jedan teški, međutim i dalje udara. Moram malo da se vratim u život, malo da snimim nekog kontenta, pošto imam par stvari koje treba da odradim. I hoću da vas vodim sa sobom. Išli smo u ova 2-3 dana, pored mog ležanja na krevetu, išli smo i malo da istražimo Ostini, da vidimo delove grada koji nam se sviđaju i otkrili smo da nam je taj domain najlepši i tu ćemo da živimo, tu ćemo da nađemo stan. Kontaktirali smo ženu koja je agent za nekretnine da nam pronađe stan u tom delu grada. Nam je stvarno prelepo tamo, vodit ću vas danas sa sobom i ići ćemo ponovo tamo. Mislim, ogroman je taj deo grada i imate sve što vam treba. Da kupim neku garderobu, da nešto odlučem, jer je ova gospođica ovdje ponela lanene pantalone, košuljice. Sva sam se doterala, ne znam samo gdje sam se doterala, a kad sam kući je nešto da obučem. Tako da moram da nađem nešto lepo, onako loungewear, neki dobar da nosim po kući, jer nema apsolutno ništa. Ponela sam sve kao kad se skockam, ne znam samo gdje sam se toliko skockala i gdje ću ići uopšte toliko. Tako da moram poneti, moram poneti nešto normalno da obučem. I još nešto htjela vam da kupim nešto normalno. Stigao mi je Skims paket i stigao mi je paket iz Sephora, pa ću vam pokazati brzinski mini haul što sam uzela. I to je to. Nešto drugo da kažem, kućim da jedem i onda nastavljamo. Inače, maska koju sam danas stavila na lice, kupila sam je u Sephori od Kiehl's-a Rare Earth Deep Pore Cleansing Mask. Tako da, to je maskica, pa ćemo vidjeti kako je danas prvi put probam. Mislim da je okej. Kiehl's ima super proizvode, tako da znam se da će biti okej. Kupila sam je ovo malo mini size pakovanje, čisto da probam da ne bi se zarobila, jer sam imala u prošlosti kupovala sam velike, ogromne maske, da na kraju se ne svide i to je odlična krema za svaki dan i za večer, baš je onako jaka. Nju sam dobila u PR, sam dotišem telo. Nju sam dobila u PR paketu još pre nekih godinu dana od njih i potrošila sam je. A zamislite sad mene retarda, koliko sam ja retardirana. Ja, kad je to sad stiglo, ja sam sad na TikToku skontala da je ovaj, ček da ubacim, sad sam skontala da je ovaj sad deo pam pam, pa ti klikneš dva puta pa ti ovdje izađe kremica i to. A ja retard, nisam znala kako se to koristi, pa sam ja debil, svaki put kad koristim otvarala spivu, još mi nikad kao nije bilo jasno zašto služi ovaj. Znači da se ja nisam zapitala, mislim ja sam se zapitala, ali da ja nisam skontala da možda čak ovo pritisnem. O bože, majko. I naravno drugo pakovanje, ovo je moje otkriće. Otkriće! Pređemo sad na Skims. Naravno da sam uzela pidžamu, jer ja sam bolesnica koja voli pidžame više od svega na ovom svetu. Tako da kupila sam ovu jednu sivu pidžamu koja je premekana i prekvalitetna. Moram da je operem posle. I uzela sam ove dve majčice, ove skroz klasične koton. Ne znam kako se zovu ove, čak ima i na ovoj etiketi. Zovu se Cotton Jersey kao. Skroz su onako pamučne, lepe, rastegljive su i na dodir su onako mekana. Sad da li vrede skoro 50 dolara, to baš i nisam sigurna. Ajde, ne kajem se, jer kao htjela sam da probam i okej, okay, su kvalitetne su, ali sad da li vrede baš obično ove majčice 50 dolara. Naprimjer, bila sam u Arici, Aricija ima iste ovakve, isto su baš onako ovaj, kvalitetne. Mislim da sam čak izvezno uzela sam veličinu S. Mogla bi da prođem i sa XS-om jer mi, na primjer, onako ispod grudi dole u ovom u predelu struka malo je šira onako. Vidjet ćete, već probat ću pa ću vam pokazati. Evo me, napravila sam da jedem salatica, paradajz i piletina. Par sati kasnije, evo me, malo sam se našminkala, zavezala kosu i obukla, idemo na polje. Outfit današnji je ova rolka iz Zare. Imam ove šorci Zare koje sam podvrnula pošto je podosta veliki i dubok. I onda sam ga samo ovako podvrnula. Pozdrav, mačka moja. Pobeže od mene. Zaboravila sam da vam pokažem. To su papuče koje sam kupila u Šapcu. Ljudi moji. Našla sam neki butik koji je italijanski butik, prodaje kožnu obuću. Pogledajte, molim vas, ove Hermes papuče. Wanna be Hermes papuče. Došli smo ovdje u ovaj jedan restoran da jedemo pizzu. Ni
nije neki izbor, malo smo se zeznuli, malo je ishitrana odluka bila, ali nema veze. Ajde, uzela sam da pijem vodu, najviše me nervira što nema ni kafa, nema ništa, ali nema veze. Babe sam išla u teretanu jutro, s obzirom da samo ova podloga što ja jedem ima 1500 kalorije. Sam podloga. A gdje je ona mozzarella od 700 kalorija što piše, a gdje je šunka od još 300 kalorija? No, pukla je cev ovdje meni direkt na glavu, znači morali smo da promenimo mjesto gdje ćemo se deti. Ovo ugljeno to, onaj aparat. Kao taj? Mora da je prelepo, a? Jel to to? Jel to ono? Odlično. Jel to ono, ko kuć? Yes. Evo je moja pizza dole, ja sam uzela sa šunkom i sa bilim lukom. Bela pizza, a ovo je acina, a ovdje imamo mozzarella i ricotta. Kako se zove white pizza with garlic? Ja ono mogu je sam. Danas je nedelja, a cijel došao bio u karantinu 2 dana. Si se lepo proveo? Odlično sam se proveo. Da, bio je u LA-u. Na sad smo krenuli u domain da nešto ručamo, da se malo prošetamo. Vreme je prelepo. Ima 15 stepeni. Sada čekam da nađemo stan tamo u domainu. Čuli smo se sa ženom, to sam vam rekla u vlogu, da nam nađe stan. Ostalo nam je u ovom stanu... Nedelju dana. Malo jače od nedelju dana, ali okej, izdržat ćemo. Stan je super, samo jedina stvar je što mi je dosadno jako i stvarno ne mogu ništa da radim i svaki put kad hoćemo negdje moramo da idemo kolima. Za Aco je to okej jer on vozi, ali za mene i nije baš i nekako u Belgiji je sve blizu ovamo u Kortreku kod nas. Prosto imam veću slobodu, u smislu mogu da idem sama svuda do prodavnica, vamo tamo, uvek ja nađem sebi neku zanimaciju. Dok ovdje ne mogu jer ovdje ti svuda treba auto. Tako da vidjet ćemo koliko ćemo ovdje ostajati, da li se meni isplati da polažim, jer mi se svakako ovdje ne računa vozačka dozvola. To jest tamo mi se ne računa, u Evropi mi se ne računa svakako vozačka dozvola američka, tako da bi morala tamo svakako ponovo polagati. I eto, to je to, sad mi je nešto jako vrćeno. To je to, čujemo se kad stignemo u domenu. Dobro ljudi, istuširila sam se i htjela sam da vam pokažem jedan mini haul. Rekla sam vam na početku videa da sam poručila neke stvari, to jest da moram da kupim neke stvari onako malo više casual i za svaki dan jer nisam ponela takvih stvari ovdje. Juče sam bila sa Acom u gradu, to sam vam snimila i išli smo da popijemo kafu, da nešto ručamo i svratim u Nordstrom i tamo sam uzela 2 sačice samo, pa ću to da vam pokažem brzinski. Neće ovo biti nikakav try on haul, samo ovako brzinski da prođem sa vama. Uzela sam čuvenu Skims haljenu. Odlučila sam da uzmem sivu, zato što prvenstveno volim sve što je u sivoj boji, a drugo, crna mi je nekako više dosadila mi. I onda rekao, ajde kao da uzmem sivu, tako da sam uzela sivu. Haljenu sam uzela u veličini XS i skroz je ok, možda sam čak mogla i XXS koliko se rasteže, stvarno je onako super. E, i nešto što mi se apsolutno mnogo sviđa kod njih jesu ovi njihovi kao brusevi topići, tako nešto. Ovo nema nikakvu žicu, nema nikakvo ojačanje napred da se ne pravi, znači skroz su pamučni, ovdje sa unutrašnje strane imaju kao
mrežicu, mesh neki onako materijal. Uzela sam ovaj u veličini S. Gaćice. Ja ću da poručim 10 pari ovih gaća. Koliko su dobre. Pogledajte vi koliko se ovo rasteže. Materijal kao da nemaš ništa na sebi. Sad prelazimo na ove pakete. Poručila sam online svašta nešto. Prvo ćemo da krenemo od Aricije. Ja sam ušla u Ariciju kad smo mi došli ovdje. Išli smo u taj domain po prvi put, pošto tamo ima radnja. Ušla sam u prodavnicu i rekla sam Aci, posle 5 minuta, ja moram da izađem odavde, jer meni se sve sviđa. Znači, meni se sve sviđalo u toj prodavnici. I da bi sprečila štetu ozbiljno, ja sam ipak odlučila da izađem i da ne kupim ništa. Uzela sam ovu jednu skroz običnu tank top sivu majčicu, pošto sam uzela one skims na početku videa, sam vam pokazala belu i crnu. Ja pa htjela sam i sivu. Bila je skims siva, ali rekao, ajde, hoću da uzmem njihovu, jer sam je vidjela u radnji i znam da je baš super. I, mislim, majica je prekvalitetna. Ove pantalone koje sam vidjela u radnji, sad sam se definitivno zeznula jer je ovo neka plava boja. Ja ne znam koja je ovo boja, ali ajde kao nosit će se, nebitno. Imamo Brandy Melville, tamo sam uzela isto neke donje delove. I jednu majčicu, da sam baš ovolika kutija šina. Kada sam uzela bukvalno 3 stvari, ali okej. Uzela sam isto ovu jednu skroz klasičnu sivu tank top majčicu u veličini, tako ja i bila kod njih. Ne vidim šta je ovo. I zatim sam uzela 2 para trenerki, koje su ove skroz obične high-waisted sa ravnim nogavicama, jer nemam ovdje trenerka, imam samo jednu jedinu, međutim ovih par dana je toliko hladno. I generalno ovdje uveče toliko zahladni, ljudi moji dragi. Tako da ako negde idem uveče, što sam ovo dobila, neke stikere. Tako da, ako idem negde uveče, još da će ova biti dobra uz ovu maju. I ako idem negde uveče, ja nemam ništa dole da obučam, osim jedne najkove trenerke koje sam padala. Nisam sam padala svoju trenerku jer sam mislila bit će pretoplo i samo imam ovu trenerku koju sam putovala, tako da, strašno. U suštini, ova će biti fantastična i vidim da su onako oversized, da su baš dobri modeli. Tako da imamo jednu u ovoj tamnijoj sivoj, kao na primjer što je ova majčica, i imamo jednu, ovu kao malo svetliju. Imamo Zaru. Odlučila sam da ovdje Zaru neću kupovati. Kao, Zara. Ne, bez zajebancije. Odlučila sam da ovdje Zaru neću kupovati kad sam kupila ovu stvar, jer su stvari nevjerovatno skuplje nego u Evropi. Zara top koji sam ja kupila u Belgiji je 7,99 u Belgiji, sećam se dobro, a ovdje je 30 dolara. Zatim, zašto sam kupila ovo? Zato što imam ovakve matching pantalone i ovakav matching top nisam vidjela ovam u Kortriku kad sam kupovala i ovo će meni biti veliko. Posljednje što hoću da vam pokažem, ovo je samo jedan deo poručbine. Znam da mi je stigao mail da će stići u 2 paketa. Kud je se zapalio paket? Pogledaj ga kako je zgužao. Paket se zapalio. Meni zgorele pantalone. Zgorele pantalone su bile, ne? Radim, da li da ostavim? Sa zadnje strane je ovo. Što bi mogla da operem, ali ovaj deo je zagoreo, bukvalno. Kakvi debili. Ništa, idem da stavim kameru malo da se napunim, pošto nisam punjela noćas i vidim da su ostale 2, što znači da će ubrzo biti jedna i ubrzo će krenuti da klišti. I onda idemo posle u supermarket. Danas vas vodim sa sobom, idemo u Dollar Store. Trebalo bi da je sve dolar, međutim koliko sam ja skontala, ja pratim onu Bethany, ne znam kako se preziva na F nešto, nju pratim na TikToku, sad više nije sve dolar, nego kao imaš stvari koje su $1.25. Tako da sam ja mislila da odemo da imamo šta tamo ima, a s obzirom da ljudi tamo kupuju i make-up proizvode, ako nađemo nešto, možda bi mogli da kupim da odradimo kao make-up look iz Dollar Store-a. Vidjet ćemo, nebitno. U suštini idemo da vidimo šta ima. Ja sam jako uzbuđena, kažem vam, gledala sam kod te Bethany, znači non stop žena snima. Žena non stop snima te vide iz Dollar Store-a. Radujem se. A to će sad dođe po mene za nekih 15-20 minuta. Moj današnji outfit. Ovu Zara majicu i ovu Brandy trenerkicu. Apa drapa. Šta je ovdje? Kad uđem u svoj stan, volim da u stanu bude kao u ovoj, u tamnici. Taj vibe volim. Kad mi je stanu kao u Belgiji, kao botanička bašta, ja imam želju da se ubijem
koliko je meni to stravično. Međutim, ovdje mogu da zatvorim rolete i da napravim tamnicu u stanu, znači osjećam se kao vampir, zatvorim sve u udobnoj garderobi, ostanem i uživam. Mini update što se tiče salona, unijeli smo namještaj, okrečili smo lokal, krećemo sa radom 3. maja, jedva čekam i našla sam divne djevojke koje će raditi u salonu i baš mi je drago i sve će biti super. Inače, moja mama je također frizer i ona će biti u salonu i nekako toliko mi znači što je ona u svemu tome i što ne moram toliko da brinem o salonu. Žao mi je što neće biti tu na otvaranju, ja sam trebala da budem tu jer mi da smo ostali u Belgiji ja bi bila na otvaranju. Međutim, nema veze, ajde, dolazim u julu svakako pa ću biti tu pa ćemo se družiti. Ovdje ćemo ostaviti Instagram profil salona, tako da ako ste iz Šapce ili iz okoline, možete tamo da pogledate, bit će i cene na Instagram stranici, stavit ćemo cenovnik, stavit ćemo adresu, broj telefona, sve ćete moći da vidite tamo. I eto, krećemo sa radom od srede. Te srede 3. maja, tako da, jako sam uzbuđena, jedva čekam. I jedva čekam da dođem i da odem na remont. E pa evo, moj dragi mužić je došao po mene i vodi me da idemo za dolar, da ronjam. On je toliko uzbuđen da prosto ne može da sakrije uzbuđenje na svom licu. I baš radoznao šta tamo ima. Jel jesi? Da, jako. Jako si radoznao. Jako sam radoznao. Znam. I bukvalno jedva čekam tamo da stignemo. Jel da? Da. E, baš mi je drago, ovo sad ću te voditi i bit ću što duže da što bolje imaš osjećaj u prodavnici, ja važi? Nije problem. Znam da si želeo i budim se ujutro i on me pita 3 dana već tek je kad idemo u ovu dolar prodavnicu. Ja kažem idemo, čovječe rekao, ajde, druže sjaši, bre, nemoj me više pitati, bre, kad idemo u prodavnicu, koliko je čovjek uzbuđen. Da, preuzbuđen sam, stvarno. Danas je vozio sa treninga i rekao mi je, evo, idem i razmišljam samo kad ćemo ići u prodavnicu. Strašno. Kažem jednu stvar. Imam prvu američku saradnju sa JLux labelom i moram da stavim titlove ispod videa. Kako ću to uraditi, ne znam, ali jako sam srećna i vidjet ćemo kako će video da prođe, a vi nemojte da budete škrti, nego dođite tamo i pišite lepo u komentarima "We love JLux label, nice, we want more videos." A sve na engleskom morate pisati. Ko ne zna engleski, ne koristi Google Translate. Znači, da mi njih navučamo, jer ovo je sad probno, lepo plaćaju. Tako da nemojte da vas nisam upozorila. Šalim se, šalo na stranu, ali ne šalim se u stvari. A ljudi, a ne možemo već da skrenu levo. Sada idemo u radnju. Aca mi je rekao da mu objasnim šta se nalazi u radnju, pošto je toliko uzbuđen. Svega ima. Znači, to je kao neki action za $1.25 i dolar. I ja se nadam da ću naći možda nešto zanimljivo, ne znam šta. Ali ja volim da idem da pogledam. Uopšte nemoj sumnjati da nećeš naći nešto. Kako da znam da ja neću naći nešto ako ne budem pogledat? Ne, kako da ja znam da ja ništa neću naći ako ne pogledam? Ne, kako da znam da li će nešto naći? Nastavlja se skroz pravo, Aleksandra. Bio je čovjek 758.000 puta. Ljudi, sa navigacijom i ne možda zapamtiti. Eno ga! Dollar Tree! Žege, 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 žege! Dollar Tree! Hi, guys! Znaš ti gdje si ušte? Dollar Tree! Sve za dolar. Vidio, kreni si 1.25, vidi sve košta. Šta si očekivala da ćeš da nađeš ovdje? Ovdje ima svašta. Šta? Šta? Čitare cijene one? Cosmetic products. Tebi treba čitati ovdje naš. Dušo, pa nikad nisam bila ovdje, kako da znam šta ima. Ovdje smrdi na znoj. Vidi po kozmetičke proizvodi. Bravo, kakvi kozmetički proizvodi. Šta ti se dopada? Jel imaš nešto da bi želao da probaš? Šta fali? Hajde vidi. Ultra Hydration Shampoo for Curls. This is for you, my friend. Imaš shampoo for curls. Would you like to try it? $1.25. Čekaj da vidim, hoću da je šminka. Samo da vidim gdje je šminka. Evo je šminka ovdje. Makeup. Sam mislio da ima neke zanimljivosti, neke stvari koje ne možda nađeš. Pa ne da ne možda nađeš, nego sve je kao dolar. Pa rekao sam da vidimo, da istražimo. Šta fali? Facial roller. Prate, ona Betani baš bila oduševljena kad je došla. Pa šta je ona ovdje našla, majko, jebem lažovsku? Pa vidi. Pa platili joj sigurno da mene ovdje prevari da dođem. A šta fali, ajde probamo. Pošto je sve za dolar i njoj su $1 isto platili sad. Aj, šta je ovo, možda probamo ovo za dolar, šta fali? Pa nema ovdje ništa, sve dobijem nešto da mi skoči na licu, na kom je lice problematično. E, ali vidiš, ovo možemo da uzmemo, na primjer, antibakterijske hand wipes, to ću da uzmem. Super. To nije loše.
trebaju ti uvek da obrišeš ruke, ajde, da ovo, ostavimo u kolima. Da. Znaš, što ti uvek treba? Ok, ajde uzmem. Ali u što da stavim kad nema korpu? U rukama nas, ajde. Tek je ovde jako ružno, treba da izađemo napad hitno. Čišćenje zuba, pa to mi treba. Šta fali to za $1? Nemam lipa. Sugar cookie. Znaš šta ja mislim? Ja mislim da mi ovde ništa ne možemo naći, da ne treba ništa. Idem. Ajmo. Ajmo hitno. A što idemo hitno? Nisi normalno. E, evo me u Targetu. Sad ćemo da nešto vidimo i da uzmemo, da probamo. Znam da konsilerem nije dobar. Jedna devojka je radila kao review i rekla je da konsiler nije nikako dobar, da ima dosta onako loših sastojaka. Iako ga ljudi hvale da je odličan i da ima super pokrivnu moć. Ipak ne bi, tako da, ajde vidimo šta bi mogla od njih da probam. Lepe su mi ove četke, iskreno, nisu ni skupe, $10. Ali ne znam ni zašto bi mi trebala iskreno četkica. Eventualno, pa nemam pojma iskreno, zašto bi mi trebalo. Viš ovdje ima da se pipne kakve su. Ovu Cover Girl, to sam vidjela baš dosta u videima raznim, ali ništa mi nešto ne izgleda wow. Zato Milani, oni su mi top. Vidiš, ima i Morphe, ima svašta od njih. Mogla bi i to da vidim. Morphe i Milani, za Milani sam baš čula onako top stvari, tako da to bi mogla još da uzmem nekih stvari. Uzela sam već jedno ovo rumenilo, međutim mogla bih uzeti, pa nema ovo sve rumenilo, ja sam mislila da ima bar i bronzer. Šta je ovo? Ovo sam uzela. Takav. I ovo su lepa pakovanja. Ali nema bronzera, jebote. Evo nas, izašli smo iz Targeta. Bili smo u ludilu, pošto ja sam mislio da sam mu ja izgubila telefon. Odmah mi je rekao kako sam ja uzela telefon da slikam i nisam uvratila. Iako sam uvratila iz prodavnice, onda je shvatio da ga je zapravo ostavio u kolima, znači samo. Tako da izleteli smo samo iz Targeta, nisam ništa specijalno uzela, samo ove maramice koje koristim, koje znam da nisu dobre, ali baš su mi super onako da skinem šminku. S njima onako brzinski u toku dana. Zatim, grickalica koja mi je trebala za nokte. I uzela sam dva ova pixi, jedan je blush, jedan je ovaj bronzer. Da prvo, pošto sam čula da baš dosta ljudi hvale ovo kao pixi on the glow njihov proizvod, tako da javit ću vam kad isprobamo. I žvakice i to vam je to. Evo nas, stigli smo kući, raspremila sam se, žene znaju šta znači to kad skineš ovo, kad pokušaš ti skineš s jedne i s druge strane, osjećaš se kao nova osoba. Stigla sam, evo me, uzela sam sebi da ispečem belo meso i krompiriće i salatu da ručam i da gledam malo Sheldona i onda ću poslije editem. Tako da ljubim vas, vidimo se u sljedećem vlogu.